Dobro veče. Da li ima među vama nekog ko je brojao proteklih godina koliko puta nam je u različitim situacijama rečeno da je ovo taj trenutak kad će Srbija morati da se opredeli? Koliko puta vam je u ličnom životu rečeno da je ovo taj trenutak kad ćete morati da se opredelite? Pa hajmo da vidimo, evo dok mi večeras sedimo i ja smišljam ove najave, gledali smo pre ne znam koliko minuta izveštaje sa granica, neki ljudi beže, neki ljudi se iseljavaju, neki očevi se rastaju od dece i majki i na šta to liči da mi ovde filozofiramo o tome je li vreme da se opredelimo. A ipak jeste uvek i taj trenutak da pričamo o tome je li vreme da se opredelimo. Da li se Srbija u četvrtak nakon sednice vlade opredelila? Da li je srpska vlada mogla da učini nešto bolje, pametnije, razumnije od onoga što je učinila? Je li srpska vlada donela odluke u skladu sa srpskim nacionalnim interesom ili, kako neki kažu, da je srpska vlada donela odluke u skladu sa interesom sopstvenog opstanka na vlasti? Zašto je to bitno naći precizne formulacije i kakva je razlika između jezika diplomatije i jezika kojim govore obični ljudi? Dakle, je li srpska vlada mogla, smela, trebala, morala da umesto formulacije da podržavamo i teritorijalni integritet i da smatramo veoma pogrešnim povređivanje teritorijalnog integriteta Ukrajine, učinila neku grešku i kakva je razlika da je rekla osuđujemo? Može li iko večeras u studiju da bude jasan i da kaže da, osuđujemo? U utisku nedelje večeras profesor Ivo Visković, profesor Fakulteta političkih nauka i bivši ambasador u Berlinu. Dobroveče. Dobroveče. Hvala vam što ste došli večeras u ovoj delikatnoj situaciji. Hvala vama, Ljubinka, što ste došli u još, čini mi se, delikatnijoj situaciji nego ostali sagovornici. Ljubinka Milinčić, glavna i odgovorna urednica portala Sputnik. Hvala vam što ste došli večeras. Milan Stoprotić, istoričar i bivši ambasador u Vašingtonu. Hvala i vama, Milane. Ništa vas ne pitam u ovom trenutku. Idemo na pauzu, a onda nastavljamo sa tim. I da, prvo moje pitanje će biti i za gledalce i za vas. Dakle, kako se zove ovo zbog čega se neki ljudi danas rastaju od svojih porodica? Da li je to rat, da li je to agresija, da li je to vojna operacija sa ograničenim trajanjem? Vidimo se vrlo brzo. Da, večeras u emisiji Utisak nedelje profesor Ivo Visković, profesor Fakulteta političkih nauka u penziji, bivši ambasador u Berlinu, Ljubinka Milinčić, glavna urednica Sputnika, Milan Stoprotić, istoričar i bivši ambasador u Vašingtonu. I da bismo započeli ovaj razgovor na, čini se, najjednostavniji, a najkomplikovaniji način, da krenemo od toga zašto je važno nazvati stvari pravim imenom i da li je važno? Iako je to moje pitanje za vas, ako bismo hteli da nazovemo stvari pravim imenom, šta je ovo čemu smo svedoci? Dakle, je li ovo rat? Da li je Rusija napala Ukrajinu? Je li ovo agresija? Je li ovo invazija ili nešto treće? Po mojom mišljenju, ovo je agresija. Mislim da je to pravi termin, odnosno ono što mi kažemo, obično narodnom izrekom kaže pop, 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 bob, bob. Ali naravno, diplomatija ima često potrebu da i najkomplikovanije i najteže stvari na neki način eufemističkim nazivima pokuša prikazati lepše nego što stvarnost jeste. Otuda i nazivi koji se koriste za ovu operaciju, intervencija, invazija, specijalna vojna akcija i tako dalje. Kad pogledate definiciju agresije, onda se vrlo lako niz elemenata ovoga što se događa nalazi u tim odredbama šta je to agresija po međunarodnom pravu i mislim da bi bilo pošteno to tako nazivati.
Jer ako se sjećate, mi smo uvijek intervenciju zemalja NATO-a u Srbiji, odnosno Saveznoj Republici Jugoslaviji, 1999. godine nazivali agresijom, a oni intervencijom. Pet međunarodnih pravnika, profesora međunarodnog prava i stručnjaka za međunarodno pravo, profesor Vojin Dimitrijević, Milan Šahović, Obrad Račić, Dejan Janča i Kosta Obradović, su tri dana nakon početka bombardovanja izišli sa izjavom da se radi o agresiji. A svih petoro su bili protivnici, opozicijalno aktivni protivnici Miloševićeg režima. A su smatrali da im struka prosto nalaže da stvar nazovu pravim imenom, a ne da se skriju iza tih palijativnih eufemizama kao što je humanitarna intervencija i slično. U ovom slučaju mislim da imamo mnogo jasniju situaciju. Da se radi potpuno o jednoj agresiji, jer ne samo broj vojnika i oružja koji je angažovan, nego i način kako je to urađeno. Napad na jednu zemlju sa svih strana i to pokazuje da se radi zaista o agresivnom postupku. I sad, bukvalno sam zapisala kad ste rekli to bi bilo pošteno reći i onda ste nabrojali pet imena koje smo i mi koji smo savremenici bili tog trenutka zaboravili i sad vi kažete pet imena. Ima li danas pet imena? Ne znam, nisam brojao. Ja pretpostavljam da ima dovoljno ljudi, ali nisam sam osjećao nikakvu potrebu da nekoga animiram, organizujem i tako dalje. Ja sam rekao ono što sam imao u svoje ime, jer mislim da je možda malo pretenciozno, ali ne želim da tako bude. Kao što je Aristotel rekao, volim Platona, ali volim istinu, a sveta mi dužnost nalaže da prednost dam istini. Ja sam se vodio tim motivom i zato sam rekao tako. Naravno, mnogo je lakše ne talasati, kako se to obično kaže, ali mislim da ne grešim i zbog toga sam smatrao da je moja dužnost prosto da to kažem. Hvala vam. Ljubinka, evo. Mislim da bi se nešto odredilo kao agresija, moramo da znamo zašto je do toga došlo. Ali ja bih volila, naravno da ću vam dozvoliti to, ali volila bih da kažete vi vašu formaciju. Ja hoću, ali definicija se zavisi upravo od toga. Dakle, postoji agresija ako je neko napao neku drugu državu za ostvarenje nekih svojih ciljeva, osvajački ili nekih drugih, ili je odgovorio na neki napad. Dakle, ovo bih nazvala, odmah idem na definiciju, nazvala bih prinudom na mir ili primoravanjem na mir. U momentu kad je Rusija odlučila da interveniše, krenuo je napad na dve, doduše samoproglašene republike u Ukrajini. Ukrajina je krenula iz nekoliko pravaca da uništi narod u Donbasu. To je ruski narod. I Rusija je krenula da odbrani ruski narod. Dakle, razlika je velika između onoga što se desilo nama i ovoga što se desilo u Ukrajini. I samo mi još jednom recite, bukvalno nisam u stanju da ponovim, šta ste rekli? Ovo je intervencija, prinuda na mir. Prinuda na mir. Da. Dakle, Rusija da se spriječi, je napala Ukrinu da, nije napala da bi je prinudila... Nego je ušla u Ukrajinu, okay, da bi je prinudila, da bi je zaustavila da Ukrajina ne izvrši genocid nad ruskim narodom koji živi od uvek na toj teritoriji. Nije to neki narod koji je od neku došao pa sad smeta tu nešto, koji je izgubio pravo na svoj jezik, na školovanje, oni se ne zovu više ni konstitutivnim narodom. Ruski narod je odnedom tu se našao ko zna otkud po ustavu Ukrajine i taj narod je ukrajinska država sve vreme pokušavala. 8 godina je taj narod stradao u ukrajinskoj državi. Prinuda na mir. Prinuda, da. Milan. Što se mene tiče, nemam nikakve dileme oko toga da se radi o agresiji. I ne samo što se radi o agresiji, nego se radi o jednom maniru koji traje dosta dugo. Sovjetskom maniru od onog ulaska u Baltičke republike 1940. na osnovu sporazuma između Sovjetskog saveza i nacističke Nemačke, pa onda ulaska tenkova u Mađarsku 1956. pa onda ulaska sovjetskih tenkova u Čekoslovačku 1968. Ovo je toliko slično da su retki primjeri u istoriji da postoji tako visoka podudarnost između događaja, mentaliteta, ciljeva, argumentacije. Još bih mogao da dodam da ovo što smo sad čuli, a čuli smo to i od ruskih, pa sovjetskih ili neosovjetskih predstavnika, jer ovo što se događa nema nikakve veze sa Rusima. Moram i to da kažem. Pravo rustvo
je nestalo još 1917. godine, isto onako kao što je pravo srpstvo nestalo 1945. Dakle, ovo sa pravim Rusima nema nikakve veze. A šta su pravi? Objasniću vam kad bude došao trenutak. Ali hteo sam da kažem da ova argumentacija neverovatno podseća na Hitlerovu argumentaciju i opravdanje. Koje? Vlasti. Ova koja je izgovarila Ljubinke? Ili... Ovo da je deo naroda pod bio pretnjom genocida, da je moralo da se interveniše, da bi se nemačka manjina u Sudetni posle u Poljskoj zaštitila. To je bila i argumentacija za ulazak u Austriju i Anšluz 1938. Potpuno ista argumentacija. Potpuno ista. A to nam govori ili potvrđuje onu čuvenu francusku staru izreku les extrêmes se touchent, krajnosti se dodiruju. Levi ekstrem i desni ekstrem su međusobno toliko bliski, toliko podudarni, toliko komplementarni, da evo sad to vidimo na najbolji način. A šta je slično tako među Poljske i tako ovoga sada? Nemačka manjina je živela u takozvanom Danzigu, danas Gdanjsku. Ne, malo pre ste rekli Poljska i Rusija, sovjetska intervencija u Poljskoj. Nešto sam pomenuo uopšte Poljsku. Nešto. Rekao sam Mađarska 56. i rekao sam Čekoslovačka 68. Poljsku, ako sam je pomenuo, onda je to lapsus. Jeste. Ali... Oprostite mi na godinama, meni je 65-a, dozvoljeno mi je da napravim lapsus. A bilo je i tamo situacija? Ali bilo je, naravno, 56. intervencija i u Poljskoj, ne samo u Mađarskoj. Poljski savez je tada svog maršala instalirao kao ministra odbrane Poljske. Da, ali nikakve veze nema s ovim. Apsolutno. Ali ovo liči, da se vratim na ono što je moja teza, veoma liči i na ovaj ulazak u Baltičke republike. Ponavljam još jedan put na osnovu sporazuma, koji se zove Pakt o nenapadanju i večnom prijateljstvu, zaključenom 26. augusta 1939. godine između Sovjetskog saveza i nacističke Nemačke. Potpisnici su bili ministar spoljnih poslova nemački von Ribbentrop i komesar za spoljne poslove sovjetski Molotov. Među istoričarima se obično taj sporazum tako i zove. Taj je sporazum prekršila nacistička Nemačka napadom na Sovjetski savez, kao što znamo, 22. juna 1941. A Sovjetima je taj sporazum očigledno veoma odgovarao. I sad, pošto sam tražio od profesora i od Ljubinke da nazovemo stvari pravim imenom, vi mi sad kažete, to jest ne meni, nego nam govorite, ovo liči na... to i to i to, sve što nam govorite. A kako se to zove, po vašem? Rekao sam da se zove agresija. Agresija. Agresija, akt jedne sile koja misli da ima veća prava nego što imaju drugi i da je njena bezbednost važnija nego što je bezbednost nekoga drugoga i da je spremna da upotrebi svoju oružanu silu kako bi nametnula svoje rešenje, svoj interes, svoju ideju, svoj cilj onome koje od nje slabi. I sad, profesore, evo sad smo, ali šta mi sad tu možemo... ali to sad nije šta možemo nas četvoro ili vas troje. Dakle, šta tu može Srbija? I kad se postavi to pitanje, kad vi isto kažete da je diplomatija nešto gde se govori drugim jezikom i kad kažemo da je formulacija smatramo veoma pogrešnim kršenje teritorijalnog integriteta bilo koje zemlje, uključujući i Ukrajinu. Da li je to isto što i da kažemo osuđujemo? U osnovi jeste, ali je rečeno na mnogo finiji, tako da kažem, način. Na način koji možda prija jedna od strana u sukobu, u ovom slučaju Rusiji, ali u osnovi predstavlja kritiku toga ponašanja, mada je opet u jedno, ona formulacija je bila generalno, znači osuđujemo, smatramo da je to pogrešno u svakom slučaju, pa i u slučaju Ukrajine. Šta znači ta formulacija? Pa, naravno, dakle, smatramo se veoma pogrešnim kršenje teritorijalnog integriteta bilo koje zemlje, uključujući i Ukrajinu. Pa to je taj način diplomatskog jezika da nešto kažeš, ali da ne izgleda previše uvredljivo i da ona strana na koju se to odnosi ne može i ne treba da momentalno reaguje nekim žestokim odgovorom.
Mislim da je ovo pisano dosta dugo, nekoliko dana. Tražila se formulacija za svaku stvar i u osnovi mislim da taj dokument nije loš. On ipak polazi od nečega što je za nas važno, od stava da to što se dogodilo ne prihvatamo kao normalno, kao prihvatljivo, nego prosto nemamo mogućnost da u ovakvoj situaciji u kojoj zavisimo 90 i više posto od energenata iz Rusije, idemo na to da sa tom zemljom otvoreno uđemo u konflikt, plus naravno njihova podrška našim interesima u Savetu bezbednosti u vezi Kosova i Metohije. A da li smo mi mogli reći, osuđujemo, da iskoristimo tu reč, u toj tački, osuđujemo, ali ne uvodimo sankcije. Dakle, da li bi nas nešto koštalo da smo potrebili reč osuđujemo, a da ostanemo pri tome da ne uvodimo sankcije? Sigurno da bi bilo reakcija sa ruske strane, već i sad imamo reakciju, evo dolazak Patruševa, tog savjetnika za nacionalnu bezbednost je otkazan. Znači, sa njihove strane se ne pokazuje baš zadovoljstvo tim što smo uradili. Ali se ipak, mislim da se pokazuje razumijevanje da smo bili u takvoj situaciji da se prosto moralo i da je ovo najviše što smo mogli učiniti u odnosu na rusko shvatanje situacije i njihove interese. Mislim da manje od ovoga bi bilo loše, a više od ovoga ne bilo realno moguće. Jer bismo došli pod udar neke vrste njihovih sankcija, a kada zavisite toliko od energenata kao što mi zavisimo od ruskih energenata i kada imate potrebu da u Savetu bezbednosti imate jedan veto koji će onemogućiti priznanje Kosova i Metohije kao nezavisne države, onda vam ne ostaje puno manevarskog prostora. To je nešto što ja često zovem iznudica. U šahu imate onu situaciju kad ne možete odigrati nego jedan potez. Prosto sve drugo je automatski gubitak za vas. I mi smo u takvoj iznudici odigrali taj potez na način koji meni nije lično drag, ali mislim da je gledano sa diplomatske tačke gledišta bio neophodan, neminovan. Pa slažem se da smo uradili ono što smo jedino mogli. Naravno da je vrlo teško se to definisati preciznije. Jeste, čak je javno rečeno da se o tome dosta dugo razgovaralo, da su se tražile najbolje reči. Ja jedino ne znam zbog čega je potrebno reći tu reč osuđujemo. Zašto mi moramo, šta to zavisi od nas? Jel ćemo mi pomoći Ukrajini ako osuđujemo? Jel ćemo odmoći Rusiji ako ne osuđujemo? Pomoći ćemo, na primjer, s tom nekom moralnom integritetu. Pa već smo rekli da mislimo da podržavamo teritorijalni integritet svakoga, pa i Ukrajine. Ukrajina je podržala naš teritorijalni integritet. Ja mislim da je jako teško bilo doneti odluku o ovoj situaciji. Ukrajina je prijateljska zemlja i Rusija je također veoma prijateljska zemlja i mi smo se našli između te dve zemlje u situaciji koja je, mislim, dramatična i tragična i sigurna sam da je doneti takvu odluku, recimo Vladimir Putin verovatno nije težu odluku nikad u životu doneo. I mi smo se našli između te dve strane, naši prijatelji su došli u sukob i mislim da je jedino smo mogli da uradimo ovo što smo uradili i dodatno, naravno, i zato, dakle, poštujući interese Srbije, što mi zaista, što se tiče ajde i energetike, mada nekako čini mi se važnijim ono drugo, mada energetika je jedna od ključnih stvari u ekonomiji svake zemlje, dakle i energetika i Ujedinjene nacije, sve to zavisi od Rusije i logično je da mi ne možemo drugačije da se izjasnimo. A da li se vi slažete sa tim da je otkazivanje posete Patruševa odgovor na to što smo rekli da je pogrešan potez? Ne slažem se jer ne znam, zato što ne znam, Patrušev je trenutno ima vrlo važne poslove tamo, sigurna sam, i ne verujem da baš Srbija spada među njihove prioritete u ovom trenutku, mnogo važne stvari se dešavaju tamo i zaista ne znam, moguće je i da i to, ali nismo dobili nikakvo objašnjenje. Ali kad kažete to, kad kažete da ne znate zašto je važno da kažemo osuđujemo, zašto je onda bilo bitno, koliko je profesor Visković u pravu, zašto je onda ipak bilo važno da vodimo račune i da 3 dana merimo te reči pa da kažemo, smatramo veoma pogrešnim kršenje teritorijalnog integriteta, ukoliko je to isto? Znači, nije isto. Pa, verovatno nije potpuno isto. Znate, neke stvari se mogu reći na ovaj ili onaj način. Možda u nekom krajnjem, ako bismo sveli svoj jezik na manji broj reči, možda bismo zaista došli do te reči, ali zato je naš jezik veoma bogat, može da izrazi naša osjećanja i ja ne verujem da postoji čovek u ovoj zemlji ili bilo gde koji u ovom trenutku ne saoseća sa ukrajinskim narodom.
Ali sam isto tako sigurna da svako ko o tome govori, evo ja prva smatram da je strašno. Mi koji smo doživjeli bombardovanje znamo što znači. Mi smo našu decu krili po skloništima i znamo što znači kad se to radi. Ali je jednako važno da razumemo i zašto je to urađeno. Jer to nije urađeno prema nekoj zemlji. Nije Rusija udarila iz čista mira na neku zemlju. Rusija brani svoje ljude. Niko ovde nikad nije govorio o 8 godina patnje ruskog naroda, ne znam pravog ili krivog, gospodin Protić će to verovatno odgovoriti, 8 godina ubijeno je 120 dece u Donbasu, 13.000 ljudi je poginulo, svakog dana granatiranje, svakog dana napadi, o tome niko ništa ne govori. Danas kad brojimo izbjeglice, govorimo o 150.000 koji su stigli, ne znam, Poljsku i tamo gde sve ne, 150.000 je pre toga stiglo u Rusiju. Niko nije sabrao 300.000, nego su svi rekli 150.000. A šta su ovi drugi? Izbjeglice nižeg reda. Ne razumem. To su isto ljudi, nesrećni ljudi, kad takođe, čiji su očevi ostali da se bore, čije su deca sama, neka deca su iz sirotišta otišla tamo, čitavo sirotište preneseno u Rusiju. Znate, situacija je toliko strašna bila u Donbasu da je ovo bila reakcija na to. I ja sam sigurna, Rusija nije ušla u Ukrajinu da osvaja Ukrajinu, nego da onemogući to što se događalo tamo. Imam dva pitanja. Znači, jel vi stojite iza te formulacije? Da li ste vi saglasni sa tim, ako bismo našli to najbrže, jer vi smatrate da je povređeno međunarodno pravo, međunarodno teritorijalni integritet? I užasno me nervira što neko tera svaku zemlju da se izjašnjava. Ne, ja vas pitam kao čovek, nemam uopšte novinara i građanina Srbije. Zamislite, i vi ste novinar i jedna ste od retkih koji hoće da čuje dve strane. U novinarstvu više ne postoje dve stvari. Dve strane. U novinarstvu postoji moja i tvoja strana. I pogledajte kako izgleda novinarstvo danas. Ukrajina, Rusija... Je li povređeno međunarodno pravo? Povređeno novinarstvo. Je li povređeno međunarodno pravo? Međunarodno pravo. Ako gledamo strogo po pravilima, da, niko ne treba da ugrožava. Naravno da je povređeno. Ali rekli smo, i na početku sam rekla, da ako hoćemo da definišemo agresiju, i u tom međunarodnom pravu takođe piše, agresija je u tom i tom slučaju agresija, u ovom drugom, prinuda za mir takođe postoji u međunarodnom pravu. Okay. Izvinite, samo trenutak. U članu 5 rezolucije Generalne skupštine iz 1974. godine, broje 3314/29, tako se označavaju te rezolucije Generalne skupštine, data je definicija agresije, i date su neke napomene uz to šta treba i šta ne treba. U članu 5 izričito piše: nikakav razlog, ma koje prirode, političke, ekonomske, vojne ili druge, ne može opravdati agresiju. Agresiju ne može. Isto tako, meni je interesantno kako je odjednom postalo važno međunarodno pravo. Deluje čudno kad to kažem. Međunarodno pravo treba da bude uvek važno. Ali međunarodno pravo ne postoji. Da li vi razumete? Ja mislim, svi imamo dovoljno godina da shvatimo da međunarodno pravo ne postoji. I neki kažu umrlo je 99. Ne, umrlo je mnogo pre. Od 45. odnosno od 50. godine Amerika je više od 50 puta intervenisala u tuđim zemljama. Samo 2 puta po međunarodnom pravu. Jedan od ta 2 puta je bilo napad na Irak i to sa lažnim izgovorom. Da pomenemo napad na Jugoslaviju. Ko je odobrio napad na Jugoslaviju? A ovome na kraju ne utvrđuje se unapred da li je bila agresija. Nego kad sve završi, pa kad sedne neki sud, pa kad sednu neki stručnjaci, oni će reći da li je bilo agresija, da li je bila intervencija ili nešto treće. Obično se kaže u nastavku i istoričar će reći kad se sve ovo završi. Dakle, nije se istoričar može prvo da kaže da mi se ne sviđa ovo mi. Da li smo mi mogli drugačije? Prvo, ja u tome sebe ne vidim. Mogu da govorim o ovoj vlasti aktualno. Ako ja kažem mi, država Srbija... To nisam ja. Izvinite. Šta ste vi? Ja nisam. Šta ste vi? Ja sam... Mislim, može da vam se dopada ta država ili ne, ali šta? Ali ne identifikujem se sa nosiocima vlasti. A sada ne ulazimo u raspravu šta znači država i kakva je to apstrakcija. Dakle, ovde se radi o odluci, formulaciji jedne vlasti, za koju ja mislim da je svojstvena mentalitetu ove vlasti. Nedostojanstvena, neiskrena, bedna, jadna. Nemam goru reč da upotrebi.
Ako, kao što intimno oni misle, da je Putinova odluka da izvrši agresiju na Ukrajinu opravdana, onda je trebalo tako da kažu. To oni intimno misle. I to je na konferenciji za štampu moglo da se vidi. I kod ovog što se zove predsednika i kod ovog što je na mesto predsednika Skupštine. Onda recite to. Nemojte da ste mufljuzi. Nemojte, može i na jednu i na drugu stranu. Šta mislite da oni u Moskvi misle o nama, posle takve? Pa evo šta to misle što je rekao, i na drugoj strani? Rekao je ambasador Rusije da potpuno razume. Rekla je ambasada Amerike da potpuno razume. A šta mislite, pa čak da i ambasador Ukrajine rekao da potpuno razume. Pa mislite da oni intimno misle? Pustite to što će oni da kažu. Pa šta se nas dakle, sa mog stanovišta, sa mog stanovišta, to je krajnje bedno zato što je neiskreno. Stani na jednu stranu ili reci to opravdavam ili reci to osuđujem. Nemoj da si mufljuz. Moje stanovište. Zato sam i bio loš diplomat. Ne, pa dobro. Jer ja takve stvari, kako da vam kažem, meni je to ispod časti. Ja moram da kažem mi smo nekada odbacili trojni pakt znajući šta nas čeka. I optužili one koji su pristupili trojnom paktu kao izdajnici. I hteli da im sudimo kao nacionalnim izdajnicima. Znajući šta će da bude. I da će ova zemlja da bude spržena. Pa kako i na to smo, sačekajte malo. I na to smo ponosni do dana današnjeg. I do skora smo imali ulicu u Beogradu koja je nosila ime po tome datumu. A sad? Kako se sad ponaša? To je jedna stvar. A druga je stvar, bitnija od toga, to je da ova današnja Ruska federacija na svojim granicama ima 120 miliona ljudi na svojoj evropskoj granici. Od Baltičkih republika do Bugarske. Koji svi zaziru od Rusije, koji su jedva čekali da pobegnu ispod njene gvozdene pesnice i pohrlili da bi se od te pesnice sačuvali i odbranili, pohrlili u zagrljaj i Evropske unije i NATO. I sad se na ovom primeru Ukrajine vidi da one koje su odlučile na vreme da uđu u NATO su danas zaštićenije nego što je Ukrajina koja to nije učinila mogla. To je nauka, to je pouka. Jer na one zemlje koje su članice NATO-a, ovakva vrsta agresije bila bi malo rizičnija nego što je na Ukrajini. 120 miliona ljudi, od kojih nema ni jednog, jedinog, koji ne gaji veoma negativna osjećanja prema Moskvi. Od uvek. Nekada Petrogradu, nekada Sankt Petersburgu, danas Moskvi. Da sam ja na mestu onoga koji sedi u Moskvi, mene bi ta okolnost veoma brinula. Ovim što su uradili, oni su samo podgrejali, ponovo probudili te stare strahove. Umesto da posle propasti Sovjetskog saveza, koji se sam u sebe srušio, bez ispaljenog metka. Da su shvatili šta se dogodilo, koliko je pogrešan, koliko je naopak, koliko je poguban taj projekat bio. Koliko je izazvao netrpeljivosti, bojazni, nepoverenja kod njihovih suseda, među kojima ima Slovena, među kojima ima pravoslavnih, među kojima ima i pravoslavnih Slovena. I svi su se okrenuli protiv i otišli na drugu stranu. I umjesto da redefinišu sami sebe i da počnu drugačije da se ophode prema svojim susedima, da brišu te strahove, da pokazuju ono najlepše lice koje Rusi imaju. Oni su to bacili pod noge. Evo reći ću vam ovo za definiciju. U Zlim dusima Dostojevskog on piše o tri antiruske pogubnosti. Citiram, to je njegov izraz. Te tri antiruske pogubnosti su ateizam, imoralnost i nihilizam. Pod nihilizmom Dostojevski podrazumeva socijalizam. Zli dusi su napisani kao jedan politički pamflet, u stvari podignut na najviši nivo književne estetike.
To su tri pogubnosti. Današnja vlast u Moskvi ispunjava sva tri. Ateisti su imoralni i nihilisti. To je, ono je pravo rustvo. Nije slučajno da je Dostojevski za sve vreme Sovjetskog saveza bio zabranjen pisac. Da su ovi današnji potomci onih koji su zabranjivali Dostojevskog, koji su proganjali, terali u gulage i najzad proterali jednog Solženjicina. I sad, pošto je... I Solženjicin se vratio, ali točno, ali samo... I šta je napisao posle toga kad se vratio? Mnogo toga, ali samo da se vratim na jedan deo, pošto je mnogo toga, ne mogu da odgovaram na sve. Ne, ali vi ste bili poželili, zato nisam prekidala Milana, zato što ste vi poželili taj odgovor da vam on u nekom trenutku kaže šta je to pravo rustvo. Razumela sam stav, hoću da kažem, jer je on bio jedini ambasador koji je rekao da sam sebe predstavlja u Americi. I tako da razumem i ovo, ali idemo... Ja nikad nisam rekao, ali sve objavljeno tako. Pa objavljeno je mnogo što šta neistina. Ok, ali nije bitno. Hoću da odgovorim, onda se izvinjavam. Da odgovorim na ovaj deo, umjesto da je Sovjetski savez, odnosno oni koji su ga nasledili, da su shvatili pa da su probali. Prvo, veoma su probali. Sećate se kako je Gorbačov bio omiljena ličnost u svetu. Dolazio je i kod nas. Ovde su, i ne samo ovde, svuda su bili izlepljeni Gorbi, Gorbi. Gorbi je bio Sveti Petar. Gde se pojavio, to je bilo fantazija. Gorbi je nudio da uđe u Evropsku uniju, u NATO. Sveti Vladimir, izvijete, došao... neko Sveti Petar. Dobro, Sveti neko. Pa nije Sveti neko, za Ruse Sveti Vladimir ima posebno značenje. Mihajl se zove Sveti Mihajl. Pa vas malo podsjećam na to. Samo malo. Dakle, Rusija je u to vreme jako želela. Rusija je kao zatvorena zemlja iza gvozdene zavese. Njoj se činilo da je sva lepota u Americi, u Evropi. Oni su raširenih ruku dočekali taj svet. Želeli da stignu svuda, da vide svuda, da prihvate. Oni čak i renoviranje stana i dan danas zovu evropski remont. Sve je trebalo da bude lepo i divno. Evropa je njih izneverila. Evropa njih nije htela. Oni su njima nekoliko puta stavili do znanja, ne trebate nam, vi nama uopšte niste potrebni. Rusija dužna, Rusija jadna, to je bila omiljena Rusija. Rusija Gorbačova, u kojoj Gorbačov dozvoljava da se sruši Berlinski zid i sve to da se uradi, ali pod uslovom da ne, da se ne širi NATO. Šta, raspušta se Varšavski pakt, mi pričamo sada NATO. Samo da se vratimo, sad mene večeras čini ja bih se, samo da, vrlo ne zanima ću kratko, ali da završim zanima, to, kako Rusija nije šta ćemo mi tu? Šta ćemo mi tu? Pa mi smo tu. Šta ćemo mi tu i šta smo mi, kao koliko su naše odluke u tom smislu dobre ili ne? Mi smo mala zemlja i tu smo gde smo. I mi nikad u istoriji, to će istoričar potvrditi, nismo sami rešavali svoju sudbinu. Kad govorim o onim sporazumima mirovnim posle ratova, uvek su neki drugi rešavali za nas, a mi smo se trudili da maksimalno izvučemo dobro za nas. I to je uvijek tako bilo. Mi smo ovde zemlja koju su bombardovali. Mi smo zemlja na kojoj nije poštovano međunarodno pravo. Tako. Mi smo zemlja koja hoće, sad se pitaju ljudi zašto nismo uveli sankcije Rusiji. Pa nismo uveli sankcije onima koji su nas bombardovali. Kako bismo mi sad mogli Rusiji da uvodimo sankcije? Mi nismo uveli sankcije nikome. Ko je Americi uveo sankcije za bilo koje bombardovanje? Dakle, mi danas zavisimo od stava Amerike, od stava Evropske unije i od stava Rusije. I u tom i tim okvirima se krećemo. To je naš neki krug, kao što je ovaj ovdje kod vas. Mi tu možemo nekako da se snalazimo. Onako kako umemo. Nekad bolje, nekad lošije. E sad, šta ćemo, profesor, sa tim argumentom? Mi ne možemo i čini mi se da se... I kako bi rekla i ta diplomatska struka se slaže oko toga da nismo mogli... da mi nismo u poziciji da uvedemo sankcije Rusiji. I argument je mi ne možemo uvesti sankcije Rusiji, pa onda to što smo slušali pre tri dana, dakle, nama Rusija nije nikad uvela sankcije. Ovih dana nas razni podsećaju, to nije istina. 1992. godine, kad su uvođene sankcije protiv SRJ Jugoslavije, Rusija nije stavila veto u Savetu bezbednosti. Ona je mogla to blokirati da je htjela. Ali su praktično pustili da se sankcije uvedu i mi smo trpili sankcije koje možda nije direktno Rusija sprovodila, ali su sprovođene prema nama i to drastične sankcije. Imali smo sve do zabrane odlaska na olimpijadu i tako dalje. I tu je Rusija očito postupila po svome interesu, ne po našemu. Meni je to uvek žao što postoji jedno
ne znam na osnovu čega zasnovano ubeđenje da su Rusi nama uvijek išli na ruku i da su uvijek samo radili ono što nama odgovara. Kad pogledate istoriju, tu gospodin Protić može sigurno mnogo kvalifikovaniji od mene da kaže, bilo je puno primjera gdje su Rusi itekako gledali svoj interes, a ili Srbiju ili Jugoslaviju ostavljali u jednoj neprijatnoj situaciji ili čak radili protiv nje. Neću pomenuti mnogo daleku prošlost, ali uzmite samo sukob sa Informirovom od 48. do 54. godine. Mi smo bili praktično na ivici ratnog stanja sa njima. Pod svim mogućim ekonomskim sankcijama, političkom propagandom, ubistvima ljudi na granicama. Malo ljudi zna, kad pogledate koliko je ljudi stradalo za vrijeme agresije NATO-a 99. godine, više vojnika je stradalo u tom periodu od 48. do 54. naših graničara koji su bili ubijani, nego što je poginulo vojnika u bombardovanju 99. godine. Nisu to neke stvari koje se ne mogu znati, koje su zaboravljene. Ali kod nas postoji tendencija da sve što je bilo loše se potiskuje, a ono što je bilo dobro se forsira. Ja mogu reći, mislim sa osnovom, da nisam ni rusofil, ni rusofob. Ja nemam ništa, ja volim ruski narod, rusku kulturu i tako dalje, ali nisam opijen time. A čini mi se da povremeno dolazi do izražaja neka vrsta opijenosti kod naših ljudi. Mi smo braća, mi smo Slaveni, mi smo pravoslavni narod i tako dalje i sve se zasniva na tome. U međunarodnim odnosima, nažalost, ja bih volio da je drugačije, ali nije, sve se zasniva na interesima. I kada imamo zajedničke interese, onda je to dobro, ali kad nemamo, nije dobro. Moja generacija je iskusila 68. godinu. Znate, mi smo 68. godine kopali rovove na granicama i delili puške i mobilizaciju vršili po Vojvodini. Jer smo očekivali čak upad nakon Čehoslovačke da se može dogoditi kod nas. Nisu to bile naivne situacije. I ja kažem, mi moramo polaziti, zaista moramo polaziti od onoga što je, ja to zovem državni interes, interes države Srbije. Mada mi imamo problem što se nikad ne zna koji je to interes, jer ga nikada javno i čvrsto nismo i otvoreno definisali, nego to sve zavisi od ljudi koji su na vlasti. Ajmo to da probamo večeras da, evo, nećemo ga razrešiti, ali čini mi se da smo to pomenuli na početku. Dakle, šta je interes, srpski nacionalni interes, interes države Srbije, i čini mi se i da vi u uvodu kad ste govorili u izjavama koje ste davali, da vi govorite o tome da u ovom trenutku Srbija nije u poziciji i nije srpski nacionalni interes, mi ne možemo njima uvesti sankcije zato što mi zavisimo od ruskog gasa. Dakle, kako smo, da ne ulazimo u to, ali to, nekako, to se govori kao da je to nešto, neki državni uspeh, da smo se mi stavili u poziciju da zavisimo od ruskog gasa. Pa sad kad je to već tako, onda mi ne možemo ovo ili ono. Dakle, zašto, šta bi se desilo da smo mi uveli sankcije Rusije? Šta bi se desilo? A sigurno bi došlo do reakcije sa njihove strane. Prvo je da zatvore ventile, da gas ne dolazi, da se digne cena isporučenom gasu i tako dalje. Ima niz načina da nas itekako ekonomski pritisnu. Ali mislim da to nije bilo realno očekivati, jer samo ubila... Pa su to bratski ili ucenivački odnosi? Ne, to su međunarodni odnosi. Pravo... Ne, kao što kažu kod nas, ono kad se delimo, hoćemo se deliti bratski ili pola-pola. Mislim, to bratski prosto moramo izbaciti. Ovdje u dokumentu, inače, koji smo usvojeni, iako je rekao predsjednik države da smo svaku riječ mjerili, postoji jedna formulacija s kojoj sam ja odmah uočio, da smo oduvek bili u prijateljskim odnosima sa Rusijom i sa Ukrajinom. Znate, kad stavite oduvek, to ispadne malo pretenciozno. Ali Rusija, da, Rusija, savremena Rusija nije Sovjetski savez i predsjednik u tom smislu ima pravo. Od kad postoji Rusija, ova Rusija, i mi smo oduvek bili. Znači, Rusija postoji od kad se raspao Sovjetski savez i to je verovatno se odnosi na to. A ja kažem, 92. godine oni baš nisu pokazali veliku ljubav, pa stavili veto što... Nisu oni tada mogli, tako je, nisu mogli tada to da pokažu, to je činjenica, ali ste me sa sankcijama podsjetili. Znate zbog čega su nama uveli sankcije? Vi to sigurno znate. Zato što nismo poštovali raniju odluku, rezoluciju Saveta bezbednosti, je li tako bilo, neku 700, ne znam koji broj, i zbog toga su nam uveli sankcije. Minski sporazumi su također verifikovani u Ujedinjenim nacijama i rezolucija je tamo 1200, ne znam isto koji broj, da govori da Ukrajina mora da sprovede minske sporazume. I države koje su garancije tih sporazuma, garanti tih sporazuma, to su Francuska i Nemačka i Rusija kao treći garant, nisu mrnule prstom za 8 godina da Ukrajina
poštuje te sporazume, tu svoju, a nisu i uvele sankcije. Vraćamo se na ovo, ali evo, kada ovo pominjete da vam je upala u oči ta formulacija, a da li nešto znači formulacija da Srbija u ovom trenutku neće uvesti sankcije Rusije? Pa mislim da je to... Šta je značilo u ovom trenutku? Da je to suština problema. Da li hoćemo ili nećemo da se mi opredelimo na koju ćemo stranu. Ne da moramo da trpimo ovako stanje, nego prosto da li možemo, jer znate, ako ste vezani isporukom gasa i nafte toliko koliko smo mi vezani za Rusiju, mi smo praktično zavisni u tom pogledu. Jer čak i teorija kaže kada imaš više od 50% uvoza ili izvoza u jednu zemlju nekog artikla, postaješ zavistan od nje. Mi bi morali tražiti takozvanu diversifikaciju energetskih izvora. Nisu samo Rusi koji prodaju gas i naftu. Ima i drugih. Naravno, bilo bi možda skuplje, ne bi bilo ekonomski povoljno. Ali ako želite da se oslobodite zavisnosti, morate nešto aktivno raditi. A ja ne vidim da se aktivno radi ništa već ne sada, nego decenijeme unazad, da bi se oslobodili te zavisnosti. Prosto... Kako ne? Počeli su gasovod. Pre neki dan su iskopali neku rupu tamo negde da se povežimo. Lepo se to formulisalo. Pa lepo sam formulisala, da ću to, nas teraju da napravimo gasovod kroz koji će ići azerbejdžanski gas preko Grčke, Bugarske, ne znam ja. Ne postoji gas, ali postoji želja Evropske unije da nas natera. I mi počinjemo da kopamo, da se povežemo sa Bugarskom, koja još nije počela da kopa svoj gasovod, ali mi moramo da počnemo da kopamo gasovod za gas koga nema. Azerbejdžan nema dovoljno gasa da ga pošalje nama. Dakle, lako bismo mi diversifikovali ako bismo imali odakle da uzmemo gas. Ako hoćemo američki tečni gas, mi nemamo gde da ga smestimo, da ne pričamo koliko košta. Tako da, i apsolutno, nije nas Rusija sad naterala da mi kupujemo njihov gas. Izvolite, brate, kupujte, uzmite, ne znam kako. Ne postoji mogućnost ni za nas, ni za Evropu. Od ukupne količine gasa koje koristi Evropa, i uključujući i Srbiju, tečni gas je 10%. Fizički je nemoguće više. A kupiti gas u Americi, pa ga doterati, ne znam, tankerima, čime sve još, pa ga negde smestiti, pa ga onda opet pretvoriti u gas, to je i posao, i novac, i prosto je nemoguće. Ali kad se upotrebi taj argument koji govore i jedna i druga strana, i oni koji podržavaju ovu vladu za koju vi govorite i ovu državu koju vi kažete, ne, to nismo mi, ali dakle, odluke te vlade, i jedni i drugi kažu da, ali da je vlada Srbije donela odluku da uvede sankcije Rusiji, time bismo stavili tačku na bilo koju šansu da ima neko ko će da stavi veto na priču o Kosovu. Dakle, može li Kosovo biti taj argument? Za moj pojam, opet je to jedna vrsta ucene i trivializacija pitanja Kosova. Ako smo dotle došli da i to moneta za potkusurivanje. Pa dobro, e, mi sad pa je to nešto sad novo da smo došli dotle. Oko toga, pa u redu, ali imam ja pravo s tim da se ne slažem. Imam pravo da kažem za to, da je to za mene ispod časti, da je to za mene uvreda, da je takva politika uvreda, da je takva politika kakva se u ovoj zemlji već dugo vodi, a u čemu ova vlast prednjači. Da to nije po mom ukusu, da to nije moje srpstvo, da ja s tim ne mogu, ne da ne mogu da se identifikujem, nego sam na potpuno suprotnoj strani. I znam da sam u manjini ako nisam i u jednini. Zato se ja nisam ni kandidovao, zato se više ne bavim politikom. Ja sam svestan da ovo što ja kažem, pitanje da li se iko u ovoj zemlji sa mnom slaže. I nemam nikakve iluzije oko toga. Ali, kažem vaši... ovdje samo svoje mišljenje zato što me neko pitao. Okay. A moje je mišljenje da je sve to do te mere trivializovano, do te mere bačeno u blato, da više nema nikakvog smisla, nikad nije ni imalo. Jer njima nikome nije stalo do Kosova. Njima je stalo do puste teritorije. Briga njih za Kosovo, briga njih za manastire, briga njih za srpsku istoriju. Pa nijedan od njih ne može da nabroji tri manastira srpska na Kosovo. Ni vekove iz kojih su. Ni ko su im ktitori. Ni kojem svecu su posvećeni. O čemu pričamo mi? Pričamo o moneti za potkusurivanje. Ne zna to ni ovaj narod. Dakle, to je jedna mantra. Pojma nemaju. Kažu, srpska država rođena na Kosovu. Eto, toliko znaju istoriju. Kako je rođena na Kosovu? Dakle, toliki stepen neznanja.
I u tom pogledu ovo, ova vlast, ovaj mentalitet liči na ono što imamo danas u zemlji koja se zove Ruska Federacija. I oni o svoje prošlosti ne znaju ništa. Ni oni koji su na vlasti pogotovo. Ovaj citat koji sam ja dao iz zlih duha, ako iko od njih pročito zle duhe, ovde me preseci. Znaju, verovatno znaju, Dostojevski jedan put rekao, svi smo mi proizišli iz Gogoljevog šinjela. I svi misle, no iz Gogoljevog kaputa. Ma ne, ima pripovetku Gogolj koja se zove šinjel, koja je genijalna. Toliko ništa ne znaju. Oni o svome ne znaju, mi o svome ne znamo. I onda te mantre tako. Sve ćemo da žrtvujemo za Kosovo. Oni pojma nemaju. Niti pet para za to daju. Nikakvu oni emociju prema tome nemaju. To je samo za zaluđivanje ovoga naroda, ali onda za drugo i ne zna. Jedino što mu ostalo, to je kosovska bitka. Od srpske istorije ne zna ništa. Ali evo da vas ja vratim u tu vašu, kako kažete, jedninu. Iz vaše jednine, šta je trebalo da uradi Srbija? Šta je trebalo Srbija da uradi? Sada, u ovoj situaciji. Kaže ono što misli. Ona vlast da kaže ono što misli. Ako misli da je agresija ili akcija, kako god hoćete, na Ukrajinu u redu, opravdana, onda reci tako. Ako misliš da je neopravdana, onda osudi. Reci ono što misliš, budi čovek, imaj dostojanstva, istrpi posledice, reci narodu, za ovo ćemo da trpimo, ali mi smo narod koji ima dostojanstvo, koji ima čast, koja ima kičmu, što rekao Ivo. Nemoj da smo poslednji bednici i beskičmenjaci koji se preporučujemo jednima i drugima, samo nemoj da se neko zameri. Nemoj da se neko na nas naljuti. I onda na šta ličimo? Na poslednje bednike. O kojima loše intimno misle jedni i drugi. Rusi za nas intimno misle da jesmo njihova braća, ali brate, mnogo smo se družili s Latinima, pa smo se pokvarili. To intimno misle. Evropljani misle o nama da smo poludivljaci zato što smo 500 godina bili pod Turcima i mi takvo ponašanje i takve predrasude potvrđujemo, hrabrujemo i kod jednih i kod drugih. Gde je ono pravo srpstvo? Da mi kažemo ko smo i šta smo. Nemoj, sine, govoriti krivo. Jel treba sad ovde da citiram ovaj najpoznatiji stih iz narodne pesme? Ili je dozvoljeno da se laže? Ili je dozvoljeno da se preporučujemo svakome da ne upotrebim gori izraz, a na ivici sam da kažem. Evo da vas zaustavim na toj ivici, profesore. Kad vi kažete, čini mi se da je to bilo dan uoči odluke vlade, i kad kažete da, neću vas citirati, a vi me ispravite ako vas pogrešno tumačim, da će nakon ovoga biti težina ruske reči u Savetu bezbednosti i njihovo veto kad je Kosovo na dnevnom redu, da će izgubiti tu težinu kad su sami uradili isto. Mislim da je to sasvim logičan zaključak. Ako vi radite sami nešto što osuđujete kada drugi, odnosno neko treći radi nekome, onda normalno da ne možete imati kredibilitet. Vi osuđujete Zapad zbog odnosa prema Kosovu i Metohiji, odnosno njihove podrške nezavisnosti Kosova i Metohije, a sami idete u susednu zemlju da to uradite. Da odvojite u najmanju ruku neke delove te zemlje i da im priznate, kao što je već učinjeno, nezavisnost. Kako možete sami raditi ono što osporavate drugome da ima pravo da radi? To je, čini mi se, toliko jednostavno da ne bi trebalo objašnjavati. Ali oni imaju formalno pravo veta. I ako njihova reč neće doživjeti podršku u javnosti, u međunarodnom javnom mnjenju, ona će, taj veto će značiti mogućnost da se nešto spreči. Da se spreči, ja se tu slažem sa gospodinom Protićem, pod uslovima da oni imaju interes za to i da zato dobiju nešto. Oni to ne rade zbog ljubavi, rade zbog toga što očekuju sa naše strane neke uzvratne poteze. A šta recimo? Pa recimo u ovakvoj situaciji da ih ne kritikujemo, ako ne možemo već da ih podržimo, da ih barem ne kritikujemo, da ih ne osuđujemo, da ne uvodimo sankcije i tako dalje. Oni to prosto očekuju od nas kao minimum koji mi treba kao neku vrstu cene za njihovu podršku da platimo. Pa jesmo li mi to uradili onda? Pa jesmo na neki način. Da li se onda naša mudrost, i to kad se govori o mudroj politici, svodi na tome što smo ispunili želje Rusije?
nešto smo ispunili, nego što smo u situaciji u kakvoj smo pokušali da izaberemo najmanje lošu varijantu. Jer ja mislim da ovako, u ovom slučaju mi nemamo neke dobre opcije. Imamo samo lošu i još goru. Šta je još gore? Pa još gore je da se opredelite striktno za jednu stranu i doživite sa druge strane strašan pritisak i neku vrstu retorzije, odnosno kazne koja vam sledi zbog toga. Koja kazna nama sledi od Evropske unije? I kad govorimo o tim formulacijama, znači mi smo dobili, što isto me zanima, verovatno svi to znate, to kako mi se, znaš, tako, rekla američka ambasada, pohvalila je, pa je rekao ruski ambasador, pa je rekao ove, prvo šta nam uopšte znači, šta su saopštenja ambasade na Twitteru, jesu to važne stvari ili ne, i to što je Evropska unija rekla mi ćemo svoj stav dati, pa formulacije blagovremeno. Dakle, ja mislim da su oni dali pozitivne ocene zbog toga što su očekivali svi mnogo gore, pa su mislili da su ipak dobro prošli u svemu tome. A ovo što je Evropska unija je nešto kao oni će blagovremeno, a umeđu vremeno poručuju da mora svaka zemlja i ko je kandidat i ko je članica će morati da se pridruži politici Evropske unije spoljnoj. Šta to za nas znači? Pa to znači da smatraju da je došlo vreme da ono gde smo na suprotnim pozicijama moramo svesno prevazilaziti žrtvujući sopstveni stav u korist zajedničkog, jer što si bliže Evropskoj uniji, moraš time više usklađivati svoju spoljnu politiku. Oni se slažu sa tim i to je, mislim, korektno tumačenje sa naše i sa njihove strane, da u ovom trenutku mi nismo obavezni da prihvatamo zajedničku spoljnu i bezbednostnu politiku Evropskoj unije, ali ako želimo ići tamo, moramo to raditi sve više i više. Mi imamo dosta velike, skokovite periode po broju njihovih dokumenata koje smo podržali ili po broju dokumenata Evropske unije ili Ujedinjenih nacija gde se Evropska unija saglasila sa njima, mi nismo. I sad smo u situaciji da se to bukvalno broji. U ovoj situaciji bili ste za, uz nas, u ovoj situaciji niste bili uz nas, u ovoj situaciji ste bili uz drugu stranu i tako dalje. Znate, recimo, ljudi ne znaju, u Ujedinjenim nacijama se glasa prozivanjem, to je takozvani roll call. I tamo postoji tabla na kojoj se tačno vidi za koju ste rezoluciju glasali za, protiv, uzdržani ili ono četvrto glasanje nogama kada ljudi pobignu iz sale da se ne izjasne. I zna se tačno po nekim analizama da smo mi bili u nekim periodima mnogo bliži ruskim inicijativama nego inicijativama Zapada. I to rade diplomatske službe. One postoje da takve stvari analiziraju. Ministarstva spoljnih poslova i tekako vode računa o tome da li si u konkretnom pitanju bio uz njih ili protiv njih. I sad pre nego što odemo na pauzu da zatvorimo ovaj krug. Dakle, počeli smo sa tim da je po ko zna koji put mi slušamo da je ovo sada trenutak kad će Srbija morati da se opredeli, da je pozicija da imamo dve stolice ili četiri stolice neodrživa i ovo čemu mi svedočimo. Dakle, da li smo... Ne, oprostite na ovo mi. Da li su oni dokazali da i dalje može da se igra na dve stolice i da niko neće zapravo biti ljut? Ja prvo mislim da je loše sedeti na dve stolice. Jer ima stara izreka, ko pokušavaš da sediš na dve stolice, sešćeš na kraju na pod. Dakle, ja ne da li moramo. Mi treba i odavno je trebalo da se odredi kojoj civilizaciji mi pripadamo, kom sistemu vrednosti mi pripadamo, odakle mi crpemo motive, moral, način života. Odavno je trebalo tome da odlučimo, ali nismo odlučili. I stojimo tako u praznom prostoru, što rekao Dostojevski, ateizma i moralnosti i nihilizma. Mi ni u šta više ne verujemo. Ni u šta ne verujemo. Ali vi verujete, na primjer, u Evropsku uniju? Ne, ja verujem u evropske vrednosti. Verujem u evropske vrednosti. Ok, ali kad Ivica Dačić, na primjer, verujem u ideju demokratije, verujem u ideju ljudskih prava, verujem u ideju vladavine prava, verujem u ideju jednakosti ljudi pred zakonom. A onda će vas neko pitati gde to ima? Nema.
I kako nema? Ima više ili ima manje? A ta mera je veoma bitna. Pa inače, između autokratije i demokratije nema nikakve razlike. Onda vi meni recite, pa sve jedno je. Da li živiš pod Gaddafijem, Sadamom Huseinom, Talibanima, ili živiš u Francuskoj ili u Švajcarskoj, sve jedno ti je. Nema nigde toga. To je stav toliko, ajde da kažem, prizeman. I veoma proširen. I veoma usvojen. I veoma daleko od istine. Dobro. Veoma daleko od istine, jer ja volim da budem pitan. A ne da neko u moje ime odlučuje da me ništa ne pita. A ja kad znam za sebe, živim u zemlji u kojoj me niko ništa ne pita, odlučuje u moje ime i meni objašnjava šta je za mene dobro. Tako je bilo u titoizmu, tako je bilo pod Miloševiću. Nisu se baš ni ovi dosovci u tom pogledu proslavili. Bilo je nešto malo bolje, malo bolje. I vidimo sad to malo bolje koliko je bitno u odnosu na sadašnje stanje kad nam se negiraju na elementarnije prava. I kad znamo da će sad 3. aprila ponovo da budu džipovi, krađa izbora, haos, jer oni se jednostavno vlasti osloboditi neće. Dakle, sve to znamo. I umjesto da smo na vreme doneli odluku i rekli mi želimo da pripadamo tome svetu, mi smo tom svetu oduvek pripadali, ako ne oduvek, a onda bar od Karađorđeve bune, sad se busamo u grudi i hvalimo Davidovićevim ustavom iz 1835. godine. Iako je to pitanje da zatvorimo ovaj krug, ako je to pitanje srpskog nacionalnog interesa, iako je zaista tako da Srbija mora da balansira i da ne može ni bez jednih i bez drugih, a mi moramo da donesemo odluku i ako je odluka ta, pored svega što smo ispričali, Rusija ili Evropska unija, šta vi kažete? Ja uopšte nemam dileme. Ja uopšte ne patim za Evropskom unijom jer ne verujem u sve ovo što gospodin Protić govori. A čerka vam živi u Parizu? Da, živi. A je pa dobro. Pa ne, slučajno živi u Parizu. A slučajno? Pa što slučajno ne živi na nekom drugom? Živela je u Rusiji, nemojte se... Ali sad je prešlo u Pariz. Pa kao predstavnik ruske firme, sve je ok. Sa mojom čerkom vi ne brinite uopšte. Pa nema lepše grada na svetu. Nije moja čerka važna, bitno je nešto drugo. Da li neko ko želi da bude pitan, misli da je neko pitao Nemačku da li danas želi da se ponaša ovako prema Rusiji? Da li je neko pitao ekonomiste da li žele da se ukine SWIFT Rusiji? Da li je neko pitao nekoga da li ima pravo da preduzme sve ove mere, bez Saveta bezbednosti, mere koje treba da unište jednu zemlju. Ne fizički, jer ne mogu da unište oružjem, nemaju tu moć. Ali su uradili sve ovih dana, gledamo histeriju, da se kazni Rusija. Tu nikoga nije pitao. Jer kažnjavajući Rusiju, kažnjavaju sebe. Engleska je, samo kao primjer, zabranila letove Aeroflota. Za uzvrat je Rusija zabranila ovim kompanijama Velike Britanije da lete preko ruske teritorije. Znate što su uradili sebi? Recimo, ako se putuje od Delhija do Japana, putovaće se 11.000 km duže nego da se leti preko Rusije. Takvih letova je 70 u jednom danu. Da li je njih neko pitao hoće li to? To nema veze sa demokratijom. I da se ne zavaramo teoretski, ja se apsolutno sa svim ovim slažem. U praksi to ne postoji. Žao mi je, mnogo dugo pamtim. I koliko su bili nemački izbori? Izvinite, Ivo. Nije ni to. Pre koliko su bili izbori? Vrlo skoro su bili. Mesec i po dan. Ne. A izbori, da, ali se vlast promenila. Ne, ali mislim, ja se ne mogu složiti sa gospođom Miničić što se ovoga tiče. Zaista se i te kako razgovaralo u svim zapadnim zemljama o tome šta učiniti i između njih šta učiniti. I odlučili su zaista prema svojim interesima. Pa znate kako? Pa niko ne odlučuje prema svojim interesima danas. Kako nisu? Nemačka je učinila ono što je najviše mogla. Šta je mogla? Pa što ne isključi Severni tok 1? Što ne isključi? Pa mrzi Rusiju. Rusija ju smeta. Isključi Severni tok 1, nemaš gaz, pa vidiš šta ćeš, vetar čeka i kako će da ti duva. Mislim da vi niste toliko naivni koliko sa ovakvom. Nisam uopšte, pa ne, zato i pričam. Zato i pričam. Ja se trudim da budem ozbiljan, da ne karikiram i da ne pravimo toga šalu. Svak gleda svoje interese i naravno gleda i Rusi. Mislite da bi Rusima bilo jednostavno kad bi sve zapadne zemlje prestale da kupuju kod njih? Naravno da ne. Pa na Rusiju deluju te sankcije i te kako.
Naravno da im nije jadno. A prosim, samo pre nego što odemo, ovo je ono što sad želim da vam prosto postavim kao konkretno pitanje. I ovo je nešto jako rasprostranjeno što je sad govorila Ljubinka. Dakle, niko nije pitao Nemce ili niko nije pitao bilo koju zapadnu zemlju da li su za to da se Rusima uvedu sankcije. Šta je vaš odgovor? Moja tvrdnja da su pitali itekako i na unutrašnjem planu i na međunarodnom planu i da se takve odluke ne donose, kako mi kažemo, preko koljena, da se ne lomi tek tako, nekom je palo od političara na pamet, ja ću to uraditi, a da nije provjerio barem osnovnu ideju, osnovnu koncepciju. Da li je neko izračunao detalje, koliko će ih to koštati, da će ih koštati 500 ili 800 milijardi ili nešto tako, nisam siguran. Ali što se tiče principijalnog stava, ne može nijedna vlada, ozbiljna vlada na zapadu da donosi takve odluke da nije kontaktirala barem najmoćnije industrijalce, banke i tako dalje. I oni su složili? Pa, složili su se toliko koliko su mislili da se moraju. Znate kako, izvinjavam se, ne želim da vas prekidam, ali ja se sećam kad su 14. uvedene sankcije. Svi ti industrijalci su se preregistrovali, pa su osnovali firme u Rusiji, pa su radili 1000 stvari da nastave da rade. Novac uvek nađe put. I ti industrijalci danas su nesrećni, jer oni moraju. Da, jedan čovek kaže, a taj čovek se zove Biden, on prvo izađe pa kaže, pa se onda 5 dana kao konsultuju i bude kako je rekao Biden. Mislim, ta forma je zadovoljena, suština je jedna. Amerika je ovim slomila Evropu, pokušava da uništi Rusiju. Amerika jedina ima koristi od ovoga, a svi ostali, uključujući Evropu, ogromnu štetu. A ko će imati najveću štetu? Znači, ukrajinski narod je najtragičniji u celoj toj priči. Naravno, Rusija će imati veliku štetu i svi će imati štetu. Slažem se da će svi imati, samo mislim da će neko imati više, neko manje. Naravno, sve je to tako. Da neće biti nimalo jednostavno ni Rusiji, ni oni... Neće, apsolutno neće. Rusija, kao što vidimo, uvodi kontrasankcije. I to je prosto ona spirala koja ide uvek od lošeg na gore. Sve je tačno, ali Rusija će kao velika zemlja koja ima ogromne resurse, kao što je 14. godine uspela da se preorijentiše i proizvede sve ono što je nekad uvozila, sad će nastaviti dalje u istom pravcu. Imaće štete, naravno, ali nije isto uvesti sankcije Srbiji i uvesti sankcije Rusiji. Rusija će mnogo bolje izaći iz toga nego što bismo recimo mi ili neka druga manja zemlja. Naravno, obzirom na kapacitete koje ima, posjeduje, ali mislim da će ih itekako pogoditi. Naravno. No, nije sporno uopšte. Aktima koji se već sada mogu očiti da su ovi predlozi za pregovore tako brzo i tako lako prihvaćeni. Naravno, Rusija ne želi rat. Neko je procenio da se, ako se to ne uradi, može očekivati samo jednu katastrofu i sad se hvataju svi za slamku. Slažem se, naravno, rat vodi u katastrofu. Na što mislite? Mislim, na ekonomsku i socijalnu katastrofu. Znate, mi smo se navikli živeti dobro, ili bar relativno dobro. A jevrejska najgora kletva kaže da Bog da imao pa nemao. Zamislite sad nas koji smo koliko toliko došli u situaciju da relativno, kažem, pristojno živimo, sutra moramo da se odreknemo niza stvari od grejanja u stanovima pa nadalje. A zamislite Nemačku koja je ekonomski najjača sila u Evropi, koja to više neće biti posle ovoga. Ali postoji nešto što sam ja bio zaista zgranut kad sam prvi put čuo, kad sam se pitao zašto u takvoj situaciji ne reaguju Rusi, građani Ruski. Onda mi je jedan naš stručnjak za Rusiju rekao, a kad su oni živjeli bolje? Otprilike nemaju da se bune jer ne znaju za bolji život. Ali nije baš to pošteno reći. Nije pošteno reći. Tamo su opozicionari uhapšeni na najgorim surobijama, tamo se svakodnevno ljudi hapse i proganjaju. Tamo su 4 devojčice zato što su se šalile u jednoj crkvi i doživele da im životi budu uništeni. Šalile se u jednoj crkvi. Da, šalile se u jednoj crkvi. Služile su zbog toga. Ne da im se životi unište, ne da budu osuđene na 20 godina. Trebalo ih je streljati. Odmah streljati. To je trebalo da se uradi. E, u takvoj zemlji, u kojoj se tako odnose prema svojim građanima, koji misle drugačije, koji se šale, koji možda iskrnave, pa je li to odgovor? Jel se tako radi? E, to je ono što vi meni kažete gde ima slobode, a gde nema. Da se to dogodilo bilo gde, u bilo koje zemlje. Ne kažem ja vama, nego meni kažu i vama kažu, govore nam svaki dan. Toj deci ništa ne bi bilo. Ne bi bili privedeni. Jer postoje mehanizmi koji građane štite čak i onda kada skrnave. E, to je razlika. O tome ja govorim sve vreme. O tome koliko su ljudi koji tamo žive sami žrtve jednog sistema, oni ne pamte kad je bilo drugčije. Nikad nije bilo tamo drugčije. Ni u carizmu nije valjao. Oni samo iz jedne autokratije idu u drugu autokratiju, iz drugu u treću.
Zašto je to tako? Možemo da diskutujemo koliko god hoćete. Sad ćemo u pauzi, a idemo na pauzu. E, idemo da vidimo kako su izgledeni utisci protekle nedelje i možda možemo da na neki način nastavimo ovu večerašnju diskusiju i da postavimo pitanje ovako. Naprimer, šta bi se desilo sa Bajatovićem da je Srbija uvela sankcije Rusiji? I zašto je Bajatović baš prošle nedelje bio ovoliko raskomoćen? Predlog broj 1. Danas smo saznali da Aleksandar Vučić još nije doneo odluku i da je odložio za 7. mart hoće li biti predsjednički kandidat ili ne. Jedan drugi čovek izgleda vodi svoju kandidaturu za svaki slučaj. Predlog broj 2. Ja mogu samo da gledam, sad sam se iznervirao čitajući ove vaše vesti. Što ste se iznervirali? Pazite, kaže Biden, kaže Amerika, ovo je napad na Ujedinjene nacije. Čekajte, nije bio napad na Ujedinjene nacije kada su bombardovali 99. godine Srbiju, Jugoslaviju, bez odluke Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Ma kako ih nije sramota, bre? Čekaj, van der Leyen kaže, ovo je napad, kaže, Putin vraća rat u Evropi. A čekaj, šta smo mi? Jesmo mi, šta smo mi? Papuanci, šta? Nije ti ovo miting, šta ubeđuješ dominarku? Ja pričam o tome, ja pričam ono što narod, 99% građana Srbije to misli. Oprostite, da, evo da se nadovežem, jedan od naših sagovornika večera se pitao među vremenu čemu ovo služi i šta će bilo kome ovaj ton. I to mi je dobar šlagvort, dakle, protekle nedelje, još jedna epizoda serijala Junaci doba zlog. Ovog puta junak je bio Vojislav Šešelj. Od mnogih koji su bili junaci ovog serijala, on je prvi koji je pristao i da učestvuje u serijalu. Pitam se da li su oni koji su ga zvali ipak računali na to da neće, jer ne znam šta im je ovo trebalo. Ovo je bila samo još jedna tribina da Vojislav Šešelj nastavi da šarmira ne znam sve koga svojim bukvalno besprizornim izjavama. A ono što je pitanje, koliko znam, i u ovom trenutku Šešelj milioniti put zastupa na nacionalnim frekvencijama nečije stavove. Kome treba Šešelj i zašto je Šešelj proteklih meseci najzastupljenija ličnost koji se takođe ovog puta prvi put ne kandiduje na izborima? Predlog broj 3. Na ponovljenim izborima za narodnog poslanika iz opštine Rakovica te 1991. godine Šešelj ubedljivo pobeđuje potpuno nepoznatog kandidata Socijalističke partije Srbije, ali i književnika Borislava Pekića iz Demokratske stranke i ulazi u srpski parlament. Ja imam 3 pištolja sa uvrednom dozvolom. Evo sad nemam, kad sam samo ovde, nemam pištolj. Kad mislim da može pet, neka opasnost ponese. Ako mi zapreti opasnost, prvo pucam u vis, ako ne pomaže, pucam u noge, pa pucam u stomak, pa onda u glavu. Sve smireno, hladnokrvno. Jer ja sam vrlo hladnokrvan čovjek. Iako nekad ne izgledam tako. I idemo na predlog broj 4. Dakle, stalno to slušamo, svi se smeju, svima je smešno, ali ja znam zašto vam to govorim. Nije smešno, ali ja znam mnogi kojima uopšte nije jasno zašto je predsjedniku Srbije toliko važno da nam pokazuje slike koliko imamo graška i pšenice. Predlog broj 4. Imamo, da znate, pšenice i kukuruza dovoljno za narednih 6 meseci. Dosta toga smo samlali u brašno.